podcasting. Janjuše, u čiji je tvoj komentar? Dobar dan. Nije, nego ja sam znao da će Stefan ovako odreagovati. Evo, iskreno ti kažem, Milane, ja poznajem Stefana... Ali on to ne misli sad, ti znaš što on... Dobro, znam da ne misli Milane u ovoj situaciji. Ja znam da on to ne bi nikad u životu volio. Ja znam njega, ja sam proveo sa njim ovdje godinu dana. I sve znam tačno... Stefan, jesam li u pravu? Ja i ti kad se pogledamo, znamo sve kako i šta je. Nema potrebe da uopšte bilo koje priče. Milane, ja ne znam... Šta je toliko strašno u ovom odnosu? Da se djevojka raspadala. Da se ona raspadne u ovoj situaciji. Nije ništa toliko strašno. Ne ti njoj rekao u ovoj svađi. Ovdje je bilo prošle godine. Prošle godine to su... To je to ono što ja pričam. Pa ajde ljudi, vi meni sudite za one stvari koje ja kažem, da moje devojke dalje ima emocije prema bivšom momcu. Ja i šta moram u rekap zajedno? Ne jednom momcu. To je pojenta. To je pojenta. I onda vi meni sudite i napušajte mi. To je ono, Marko, što ti kažem. Ko laže? Onda nemoj da budeš njom uvek. Okej. Okay. Ja znam šta ja hoću i kako hoću. Ali to što ne prizna, jeste imam emocije, brate, sa mnom je. I onda sve... Sve što su... I nije s njom u vezi da ona kaže da voli nekako. Ne, nikad u životu. Nikad u životu. Samo da mi prizna to. A neće da kada... Pizdi, ti dalje voliš svoju suprugu da plačeš za njom, kapiraš. Da kukaš za njom, kapiraš. Da ti je teško ja sam rekao ne. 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 Zbog čega je nevoda? Zbog čega je nadrkana? Ne, nije to razlog. Ovaj dečko, nek duva ovaj majmun, ovaj dečko se istima oko tebe i tvog rođendana. Ti voliš bivšeg, priznaj ovde i reci zbog čega mi sve ove stvari radi. Šta je bre s tom bre? Sve ove stvari, eto vam tava šta radi i onda Nenad ispada smrat. Nenad nije smrat, ni nije glup. Nenad nije glup, to je to. Pa me onda gađaj, napušavaj, pričaj da ćeš... Pričaj, da idem neuropsihijatru, pričaj da lažem. Na pitanje... svako njeno negativno sam odgovorio pozitivno za svoju devojku. Čak i da nešto negativno uradi, nikad neću reći da je negativna. To je moja devojka. Kako je najbolje? Zato što je moja. Pa meni nisi najbolje, šta da ti radi? Šta si sa mnom? Zato što te volim, nažalost. Važi. Okay. Važi. Janjuše, došli smo do toga da Stefan to ne misli, nego da kaže u bez. Pa da, kaže u bez. I on što je rekao, treba obiti do kući. Da, ali on nju odlično. Da, evo ja pitam Ivana, jel bi ona sada otišla kući? Ivana? U ovom trenutku bi otišao kuću. Ja sam siguran da ti u ovom trenutku ne bi otišao kući. 100% sam siguran da ovdje dosta njih komentariše i misli da... Zato ti kažem, o tome ti pričam, da nema potrebe. Da, to nema... Niti bi ovdje ne znam. Ja nisam rekao, ja mislim da u ovom trenutku ne bi otišao kući. Kako je otišao? Zato što nisam došla da bih preskakala. Znači, možeš da odeš kuće, ali nećeš da mogu samo, evo, kratko. Ne, pričam je o tome da se ja diskvalifikujem. Kao što nema... Pričam je o tome da bih volela da budem kod kuće. Kao što nema, meni je žao, kao što nema nikakve perspektive, niti budućnosti za mene i da kažeš moju vez, Maju, ja mislim da nema ni za njih perspektive. Istina vaša, dosta svađa. Mislim, moja svakako nema perspektive, ali mislim da... Isto nema perspektive u ovoj vezi da će se uvijek slađati ovako do kraja realitija. Totalno su totalno, za kao što smo mi različiti. Šta misliš da bi se napolje slađali? Na napolju još gore bilo. Miljana? Istino, moje mišljenje, bez ružne riječi, mislim da nema perspektive, isto. Miljana? Mislim, moja... Dobar dan svim gledalcima, meni je sinoć jako bilo žao što ona plače, međutim, sada kada vidim klip, apsolutno ona nema razloga da ide kući, a ni ja. To sam ja rekla, mislim, ja imam razloga, ali ne želim da idem. Mislim, ne želim da mi nominuju gledalci. Ja sam malo čas porazgovarala sa Paolom i Paolo će porazgovarati sa mnom. Ja ću biti bolje, bit ću najaktivnije, najveselije ovdje. Neću više slušati ljude koji mi
50 ljudi, 50 različitih mišljenja, kao da sam luda, idem po kući, kao neki zombi psihopata, kao da su ovde ljudi onkolozi, lekari, to mi gledalce ne zanima, ja pitam da, zato što sam budala, više neću da pitam nikog ništa, osim Pavla, sa Pavlom ću da razgovaram, zato sam ovih dana ovakva, što se tiče i više sam emo... Treba Pavla utiče pozitivno na mene, da, što se tiče Jovane, ja vidim Milane, ja sam ulazim to onako dragula, ja vidim da ona je da klasična polirantkinja, to se i uspostavilo Milane, ovo si nešto mi je rekao, znači ja sam toliko emotivna ovih zadnjih dana, da kod svakog idem da mi sve čuta šta se dešava, ona je juče plakala zbog Stefana Karića, ona toliko plače, ja sam je pre nekoliko dana u izolaciji rekla kada je jezero bilo, kada je bila Zlatonica Maca, ona je gledala u jezero, kada se Tomović raspravljao sa nekim da vidi šta se dešava sa Vladimirom Tomovićem, ja i u tom trenutku ulazi i gleda kao Stefana. Ja sam rekla da Bogdanić ceo život u smislu bio Stefan Karić najveći problem. Iskreno i to želim da je Stefan Karić celog života koji je toliki problem on. Tako da, apsolutno sada vidim da, ja sam to rekla Milane, ali sam malo čas razgovarala sa Pavlom, do pre 10 minuta sam tako mislila, ali s obzirom da mi je Pavlo obećao da će da razgovaramo posle lajva, neću više tako misliti, nego ću se boriti ovde zbog čega sam došla. Ja znam da mnogi jedva čekaju da mi vide leđa, a da ljudi smatruju da sam ja dovoljno inteligentna, nego me bolje sretio. Što se tiče Jovane Mišice, smatram Milane da je nemoguće da je toliko zavolala Stefana za 2 meseca, da ovoliko histeriši, da plače, vidi se da je ne na silu plakanje, nego ovde Milane, ovde su ljudi glumci i meni je sve to strano. Ja sam u realitiju, u svakom realitiju sam ulazila, ali ovoliko glumaca ni u jednom realitiju nisam videla. Ovo je za mene gluma. Ja sam Jovanu branila kada je Ermina, Nataša, kada su im se mešale u vezu. Tada je Jovana bila ispravna u toj celoj situaciji. Niko nije imao prava da je, mislim, svako ima prava. Bilo mi je žao Jovane. Sinoć mi je bilo žao Jovane što plače, ali vidim da sam ja u tom nervnom rastrojstvu i emotivno otišla kod nje. I sada kada sam videla klip, kakva kuća, kakve gluposti Milane, ona se ovde nada, kao i svi, zbog čega se ovde, kako se bliži kraj, što bolje plasman da osvoji, da pomogne svoje porodice, kako je rekla i šta je pričala, a ne zbog jednog, mislim, zbog jednog Stefana Karića da ide kući, tako da... Jednog jedinog si zaboravila. Apsolutno ništa osim toga. Hvala ti, Milana. Ona je devojka, znaš, ona je devojka. Ne može trpjeti da ona se kaje što je ostavila Luku. Da, i to sam ja. Ako možeš ti kao što si ostavila... Dobro, ja pričam, ja se kajem, ja se kajem. Ali tako hoćeš da ovaj čovjek, pa nije mu lakar. Ja kažem, ne sam. Ali ti si ostavljena, ja sam ostavila, tako da ne možeš. Dobro, kažem, možda se kaješ što vidiš da ti od nečke stvari neće trpjeti, možda se kaješ što si ostavila dečka. To je možda tvoj stav, ja se kajem što me ostavila žena. Prošlost i pozadina, ovde sam ja ostavila, nisam ja ostavila. Pazi, koje sam ti da priče? Nemoj, molim te, kao da me braniš. U fazonu reći će i tebi svašta. Da, evo sad ću da kažem šta si rekao. Znam isto? Ja sam rekla Miljani. Znači vam brine o Miljani, evo ti tvoja Miljani. Ne, brini mi o Maji. Evo, i Maja kad je bila, evo, pitajte i Maju, može da ustane posle. Sjale, Miljani, ja! Imala smo uvek osnovnu komunikaciju, nikada se ona i ja nismo družile, ja nisam njena Miljana, niti ona moja Jovana, mi smo realiti koleginice od svih ovih devojaka što se tiče pristojnosti, kulture i apsolutno svega, ona mi je najbliža senzibilitetu i ja sam u spoljnom svetu takva, tako joj se ponašam. Zbog toga mi je draga. A što se tiče vašeg odnosa i apsolutno svega, znači ja imam pravo da komentarišem jedino Majmu Nemanja Mišćini na osnovu situacija kako gledam. Mi kažem, sinoć sam emotivna jako bila, prišla sam joj, nisam ja njena Miljana, niti sam bilo čija ovde bilo što, ja sam vaša prijatelj koleginica i to morate da shvatite, a to što se Jovane tiče, ja imam pravo sada kada vidim ovaj klip u trenutku emotivne nestabilnosti, kada emotivnog rastrojstva, kada razmišljam o svemu i shvatamo kao kučence idem sa svakim. Milane, kao kučence idem sa svakim. I šta se dešava? Sineć, sada kad sam videla to, vidim apsolutno da je klasično foliranje, da nije razlog Stefan, da ona u stvari plače zbog Luke, ili da se kaje zbog celokupnog odnosa što je ostavila Luku, ili radi to zarad plasmana, zarad toga da gledaci vide kako je ona... Hvala, Milane. ...zrtva Stefanova i to je to. Udajava se u tom odnosu, ona kaže i da li ću biti sa njim, i da li ću biti sa njim, a plače svakog dana. E pa onda očigledno ima neki dublji problem.
Tiše da čujemo i Đedovića, da prokomentariš ovaj klip. Ja, vidi ovako, Milane, ja imam generalno problem sa stvarima gde se u ozbiljnom trenutku kaže ovako, ide mi se kući kao Miljana, kao ona, to mi je katastrofa, si Jovana, sve što radite ovde, sebi radite, da nisi napravila takvu situaciju, u stvari, da je izbor tvoj, ti i vi međusobno, ne bi se vama ni išlo kući, ni ništa se vama ne bi radilo. Ovo mnogo ružno izgledaju ove situacije, ovo deluje kao da smo ovde na, na nekoj robi ili nečemu slično. Apsolutno nije, ovde 90, samo za... Ovde 95% ljudi nema kući ovakve uslove za život kao ovde, a ne a kao na nešto nam je loše. To mi je katastrofa. Ovde sve što radiš ja sama sebi. Ja sam nisam žalila. Sama sada. Sinoć si se žalila. Sinoć mi nije dobro. Rekla još u... Sa sve što si radila, sama sebi radiš, uvek imate opciju da odete kući, niko ovde vas na silu niti drži, niti išta. U ovoj situaciji, ove situacije, Jovana ovako odreaguje, nisu to toliko strašne situacije, nije ništa, možda si ti takva po temperamentu, po karakteru, generalno tako, reaguješ. Da, ali, zato to... Ja bih volela da ne poraču najviše. Da, ali zato to iz one jake ovde za stolom, padneš u ono stanje, zato sve deluje to. Zato te i prozivaju za foliranje, za dramu i za sve ostalo. Jer ne može, niko ne može, znaš, da spoji. Zamisli sad ja da sedem i da plačem. Mislili bi da je skrivena kamera. Znači, ne kažem ja, meni Bogu hvala, takva situacija ovde nije došla. Meni nije ništa ovde strašno. Niti mi se toliko ide kući da mi je ovde toliko strašno. Da, normalno je da bi sedao u svojoj kući sa svojom porodicom, ali nikome ovde ne bode nekim iglama da ja plačem, vrištim i da mi se ide kući. Ne, okej. Nije i ovde. Znači, ovde svoj novac zarađuješ, ovde za sebe radiš i u međuvremenu sve to što radiš, sebi radiš. Zašto te prozivaju da si folirant? Baš zato što od stola, od nekog koja ti padneš u onakvo stanje. Ja sam to i objasnila da ja i napolju, kada sam sa prijateljima, kada sam sa porodicom, ja sam jaka, ja dajem savete, ja svima pomažem, tu sam, ali trpim u sebi. Onda odem kući, u četiri zide ili sačekam da ostanem sama i desi mi se ovo što se desi ovde. Ja ovde ne gre da pobegnem da bih i doživjela to čišćenje emocija. Moja lična, možda sam ja monstrum, robot ili bilo šta, moje lično mišljenje, moje mišljenje je da kao što sam ti malo pre rekao, ako govoriš da nekoga čuvaš i želiš nekoga da sačuvaš, ti to uradiš ne pomenuši nikad nigde nikome, rekavši, ma daj čovjek, sad ne znam, da je gluposti ove što pričam, ma daj, molim te, koga boli kurac ovo. Ali zato ja nisam, zato ja ne bih bio interesantan. Da li može neko da kaže da se ona nije zaljubila? Ma naravno da se zaljubila. Nije teško, to ne može da objasni, pa tamani svoje greške. Ja joj samo objašnjavam zašto ljudi takvo mišljenje. Ja ne kažem da njoj nije teško, ja ne kažem da njoj nije loše, samo ti kažem zašto oni imaju takav utisak o tebi. Pa, greške postoje, evo ja završavam, greške postoje, apsolutno postoje. Džaba, ne može ni ja, ni Mića, ni Pera, ni Mika, ni Žika, niko da te odbrani kada ti sebe nećeš da odbraniš. Da, što se prstena tiče, nervni napad bih dobio kada bih video tako nešto. Ja sam na Stefanovom mestu, kao što bi i na tvojom mestu, na neke njegove postupke, isto tako. Ja, meni bi ona meza letala preko, meni bi... A meni nije letela, nego je tu, pa je ovo tu, pa je tu, ali to ne znači da treba se takmičiš i da vraćaš. Ti će budi čovek za sebe. Ne vraćam. A to tako će neko ispasti, zbog toga će trpeti ono što će trpeti. Ili osudu, ili tvoje ponašanje, ili bilo šta. Nemoj ti reciprocitetom odgovarati ljudima, jer sad ti i ja smo u vezi. I ja budem odron, i ti time što ćeš biti odron, ti radiš onda stvari kao Maja Marinković. Ti radiš stvari kao Maja Marinković. To nije normalno ponašanje. Ti budi čovek za sebe, on ima pravo za sebe. Ja ti kažem, ja da sam bio u situaciji s mazom, letele preko ograde, pa taman se poubijali ovde i izginuli, a isto tako makazama bi ti prst odsekao sa tim prstenom da si sam u vezi. Hvala Marko, da čujem Rijaldu. Milane, apsolutno bih se složila sa Markom, to sam čak i jutro Sandra govorila. Ja ne mogu da vjerujem da ljudima njihov cilj ili njihov obitisanje, evo konkretno ovdje, ovisi o drugim ljudima. Ono kao, ja sam sad, ja sam sutra i da prekrijem sa Kevinom i da ni sa jednom osobom ne pričam u kuću, ja sam došla... Izvini, Rijalda, to su ljudi koji lako odustaju od svojih ciljeva. Ja sam ovdje došla zbog sebe, ne ništa od drugih ljudi ne zavisi. To su slabi ljudi. Isto tako, htjela sam da se osvrnem na klip i na generalno tu situaciju koju oni prati. Ja sam sad malo prekomentarisala i kažem, ok,
Ne, kad sam ja lupo na Katiju, kad sam ja tražio bilo šta. Definitivno je tu problem nerazumijevanja, ali sino sam zapamtila da ona... Kaže, ne znam, on je spavao, joj okrenu ti, jel tako, leđima i ti si došao u krevet. Uzmiš, otkriješ ga, kažeš dok ne razgovaramo, neće niko da spava. Ja prosto, kad sam vidjela da možda, sad ja kažem, ja vjerujem da ti možda i nemaš, imala si jednu vezu, nema dovoljno iskustva, ali prosto kad vidiš da neki šablon ponašanja ne funkcioniše kod nekoga, pokušaj da promijeniš neke stvari u smislu da ne ideš ti tu liniju manjeg otpora, nisi ti u stravu u smislu kako ćeš ti da kažeš nešto, da li ćeš da se izraziš na način da koji će tebe on eventualno da shvati ili neće. Nego prosto da kažeš, gledaj, ja hoću sad da razgovaram i dok mi ne razgovaram, neće niko ni spavati. Ja sam ni sklonio, tako, to si ti, to ja sam, si sviđa. Eto, ovo je više bilo ostalo da pogledam. Ne, Stefan, ja sam ne sklonio dok ne bi razgovalo s tom. Ja palit ću, ko ću da vrsta. Ali ja sam to radila, da pričam. Palit ću, ne sklonio sam to da ništa, ne biste vi normalni, bre, ne mene pravite da dala. Ja sam pravila da sam pogrešio, ne bi. Cil, budi cil, cil, ono stvari svoj cil. Niće, začekaj, niće. Ne vredi, ne mogu, ne vredi. Ja sam ne želim, niko neće da priča, sam ne hoće od odmazala, tvoj klip. Samo ako ne znaš tvoj klip, gde plaćeš, doćeš, gdje ješ kući. Mamu pozivaš, zamisli kako je tvoj majci bilo u tom trenutku. Da te gleda. Isto kao je što je pre toga 10 minuta bilo ovde za stolom, da gledaju tvoj i moj. Isto tako im je bilo. Isto tako im je bilo. Misliš da tvojima isto lepo? A evo Jovana, sad upravo radiš ono što si malo, što ti je malo pre zamerio, a to je ne da mu ne odgovaraš na pitanje, nego da mu odgovaraš kom pitanje. Je ovo pitanje? Ne, nego isto im je loše, pa loše joj je da me gleda u sobi ili da me gleda u sobi. Loše joj je, a ne šta tvoji i moji radi kući. Sada sam ja tebi zove. E to je od... Milene, da što je... Mislila, to par minuta ranije šta je bilo. Jer sam ja nju vređao. Kako je njenim bilo dok sam ja... Ja sam se svađala s tobom, nisi se samo ti svađa sam sa sobom. Da, ali ne radiš ti... E, šta je bilo, na primjer... Ti meni odgovaraš pitanje. Nikad mi nisi dala... A pre 5 minuta ti je zamirio. Loše svima, ne znam što tu nije jasno. Jovana, kažeš, moje majci, loše ne spomenješ. A zamirio ti je to, razumeš, ti nisi kapirala da promeniš. Odgovoriš na pitanje. Da unaprediš vaš ovdje. Ja, dobro, ja sam luda, ja sam kriva, evo, neću... Ti si za sve ti kriva. Nina! Sad dignite sve, ja neću ni da kažem. Sela? Sve i ovo nam ima komentariš sve ovo. Vidio sam da ti je bilo žao. Pa jeste, mene generalno Jovana žao, jer Jovana je neko ko apsolutno ne poznaje Stefana i... Bravo, ovo se sve dešava i ljudi ne poznaje jedno drugo. Zato su ne pričali normalno. Kad su bile one najgore ode svađe, kad je on nju bio odgurno i sve, te sam nju objašnjavala da neke stvari ne može da radi, jer ona ne poznaje njegove reakcije. I gde sam ja njoj pokušala da skrenem pažnju i da kažem, Stefan će tako i tako u tim situacijama da reaguje, pusti ga tad, pusti... Znači, ne treba da bude toliko navalenta, ali i Stefan je ovaj previše drug u nekim situacijama. Razumem njega, razumem i nju. Žao mi je što njih dvoje imaju ovakav odnos, ja sam rekla da oni baš i nemaju neki razlog, ajde, toliko oko tih svađa. Taj prsten i to normalno i svaka čast, ali isto tako i za tu igračku koja je toliko njoj smetala, trebalo... Nema igračke! Eto, sve su...